pločnik. U senci drveta pločnik, crna jetra. Svetlost lampiona povezuje krajnosti. 10:30, 10:52, bez pardona, 11:10. Iluzija o stvarnosti oblika, prostora i vremena, trhtava senka, ruža u izlogu. 11:59, reznica. Staracka šljuca i krvave cvetove pljuje po pločniku. Porok mami. Nula uz nulu, ogrlica nula. Nule tahću u osami. U sobi od porcelana nastaje buket novog vremena od mog lica. Lepo, Saška Veljanovska, moja gošća i vaša, poštovani gledalci, dobro mi došli. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Čuli smo nešto zanimljivo iz vaše zbirke, iz vaše knjige ili tako, Akvarel duše. Da, Akvarel duše. Ovo je pesma koju sam pročitala, je inače, moram da kažem, da naglasim, zašto sam krenula sa čitanjem ove pesme, nagrađena prestižnom diplomom Dušan Matić na književnom konkursu Moravske tajne 2014. godine u Ćupriji. Inače je prevedena na makedonskom jeziku u književnoj reviji Branuvanje u Strugi i prevedena je na bugarskom jeziku u Sofiji. Ne slučajno. Makedonski vi ste poreklom? Poreklom makedonka. Makedonka. Poc, da. Makedonka poc. Dobro. Tako vaša... da sam ponosna zbog toga. Tako je, lepo. Ovo je vaša prva? Prva zbirka. Pirka? Da, prva pesnička knjiga. Koliko je teško mladom piscu da objavi svoju knjigu i da se čuje za njega? Pa jeste teško, znate, ali smatram da kvalitet ipak izađe na površinu i upornost, rad na sebi, konstantno učenje, znate, nije samo nije samo poenta pisanja imati talent, stalno usavršavanje i rad. To je preporuka. To je preporuka, naravno. Preporuka i učenje od, da kažem, starijih, iskusnih pisaca, književnika, pesnika. Slušati, pitati. Tako je, tako je. Književna omladina je stala iza vas. Književna omladina Srbije. Veliki pozdrav Verici Sekirarski. Pozdravljamo našu zajedničku prijateljicu, urednicu. Književna omladina Srbije izdala moju prvu zbirku pesama. Ja sam jako zadovoljna, moram reći, izdavačkom kućom koja zaista mi pomaže, stoji za mene i na raspolaganju mi je uvek za sve. To je jako važno mladom piscu. Ima li šanse da bude promocija, recimo, u Staroj Pazovi, okolini? Naravno, svakako. Organizovat ćemo nešto. Koliko ima pesama? Za koliko ste se pesama odlučili vi? Ne puno. Znate kako? Ja mislim da ima nekih, sad ću vam reći, oko 60. Pa tako, otprilike. 60. Da, da. A kako se to bira? Jeste vi to sa Vericom seli pa se dogovorili? Kako se bira koja će pesma biti, a koja ne? Sve pesme koje sam poslala, ja sam birala pesme, sve pesme koje sam poslala bile su u knjizi. Odnosno, odštampane su, što znači da su sve bile kvalitetne. I drago mi je zbog toga, drago mi je da je taj moj odabir bio pravi, znate. Hoćemo da čujemo još jednu pesmu? Naravno. Čežnja. A to osjećanje što se iznenada budi u mojoj čežnji za tobom, da te pratim
da za tobom hodam, odakle dolazi? Aj, neka dolazi. Plimu smenjuje oseka. Rađa se u pogledu slutim, na grbi peščane dine, zelena biljka. Prkosi pustinskoj vrelini. Senka raste, senka se sa zalaskom sunca smanjuje i topi. Život se sabija u tačku, u mrlju jednine. Ja sam talas, talas za tobom, onaj mračni ocjaj na talasu koji hrli ka obali da se razbije. Lepo. Saško, jel možemo da očekujemo nastavak knjige? Jel planirate, jel ima još pesama ili je ovo sad, za sada to? Trenutno sam inspirisana dečijom poezijom. Pripremam... Znači možda će druga, odnosno druga knjiga druga bi trebala knjiga... sa dečijom poezijom. Tako je, druga knjiga će biti... Naše kolege praktikuju da to bude ponekad i roman, ili imate afiniteta prema? Ima, naravno, u nekom budućem vremenu, jel... Ja pitam vaše kolega, oni mi odgovaraju, a zašto se čudite? To je pisanje. Naravno, pesma sve ili roman, pisanje, to je... Da, mogu vam reći da moje trenutno inspiracije i trenutno interesovanje je dečije poezije. Tako da sam krenula da pišem tu vrstu poezije i druga knjiga će biti dečija. Kada ne pišete, šta radite? Ili stalno pišete? Ne, imam svoje zanimanje. Radim u Institutu zdravlja i lepote, Medical Aesthetic. Radim kao nutricionista i kozmetikolog. Dobro, lepo. I šta nam preporučujete? Šta nam preporučujete kad su ove vrućine? Šta da jedemo? Šta da Ili da uopšte ne jedemo? U stvari moramo da jedemo. Puno tečnosti, naravno, ceđenih sokova, prirodnih, bez šećera, puno voća, povrća, supica, lagana ishrana. I da čitamo vaše pesme. I da čitamo moje pesme. Dobro, hoćemo još jedno da čujemo. Naravno. Senka. Tražim te u svim nezrelim višnjama, u izniklej travi, u talasima peka, u mojoj glavi. Tražim te po svim meridijanima nasilja, u morskoj peni, u bačenom velu, u kosmatoj ruci, vrelom pepelu. Tražim te u rogu bika, u pušci vojnika, u molitvi pokojnika. Tražim te svuda, nezvano, neprestano, na dva koraka, u dodiru sene, pratiš me pogledom. Saška, hvala lepo što ste bili gošće jutarnjeg programa. Želim vam puno uspeha. Dođite mi sa novom knjigom dečijih pesama i da damo predlog gledalcima da čitaju i kako da se hrane. Hvala vam najljepše na pozivu još jedan put i bit će mi zadovoljstvo gostovati još koji put. Sve najbolje. Takođe.